Ja volim Nick Cave-a. A ja? Ne kažeš, a ti voliš Cecu i to je okej, skroz. A da mi kažem nešto. Cecin, njen život je ono hollywoodski blockbuster. Ali je Hollywood kurac sada i oni snimaju Jurassic Park, ono kao idu dinosaurusi i ono, nema pojma, ono. Ali smo i postali Buket cveće kad je pevalo 2002 godine na Marakani, sedeo se sa Zoranom i gledao, to je bio bilo neko leto, rano. Jun mesec. Neki ogroman televizor, tad su još bili ovi televizori što imaju iza 5 kvadrata, ono, znaš. Znaš to, dupe, ono, ovoliko. I mi gledamo i on meni kaže, ej, reci mi šta je ovo? A ona peva nešto, da? Ne znam šta je pevala, ali ona uvijek peva o ljubavi, momcima, ej, Dujge Thompsone, Čavoglava, Kurac, Čavoglava, oni su, ako im, ja kad odem na vis, na Komižu, i kad, ja zovem, oni dovedu muziku za mene, klapu da mi svira, ali ne, nego, brate, svira 2 dana. Oni meni udare, oni pevaju Cecu, Draganu Mirković, a koga će drugog, to su konfekcije. Ma nemaju koga drugog, šta se pevaju, šta se pevaju? Čelo. Čelo, ti si zvao muziku. Ti zvao. Evo Da znaš nešto od Cece? Može Arsen Dedić. A ne, Ja volim Nick